ćemo sa svakim novim parom cipela u novu avanturu idemo ti i ja. Stopala moja, kuda me vode, niko to ne može da zna. Pođi i ti, vodim te ja, na mesta koje niko nije video. Kod kuće je najbolje. Imamo tvoju pidžamicu, tvoju četkicu i presvlaku. Spremna si da ideš. Znam koliko si uzbuđena zbog svog prvog odlaska kod drugarice da prenoćiš. Predomislila sam se. Više ne želim da idem tamo. Predomislila si se, ali zašto? Nedostajeće mi mama i tata. Možda će ti malo nedostajati, Freni. Ali to je samo jedna noć. Vidjet ćeš ih ujutro. Ali ko će da mi čita priču pred spavanje? I ko će da me poljubi? Mogu li da ostanem sa tobom, deko? Mušterija! Dobrodošli u našu obućarsku radnju. Šta možemo da uradimo danas za vas? Putujem po svetu na svojoj svetskoj turneji i potpuno sam istrošila đonove svojih cipela. Zaista izgledaju malo istrošeno, ali ne brinite, bit će gotove do petka. Možeš li ih staviti u kutiju za popravke? Dogovoreno, deko! Idu pravo u kutiju za popravke. Kuda li će me danas odvesti moja stopala? Čoveče, gde sam tu? Proba, proba, 1, 2, 3. Proba, proba, 1, 2, 3. Ćao, ja sam Freni. Gde smo mi? U koncertnoj dvorani. U toku su pripreme za večerašnji koncert. Inače, ja sam Jessie. Drago mi je, Jessie. Ovo je baš velika dvorana. Sigurno neko baš poznat nastupa večeras. Da li znaš ko? Pođi sa mnom, pokazat ću ti. To si ti! Tako je. To sam ja. Ja nastupam večeras. Čoveče, nikada nisam upoznala poznatu pevačicu. A ja nisam upoznala Freni. Baš sam htela da vežbam. Hoćeš li da čuješ? Hoću li? Pa to je fantastično! Tako sam srećna, srećna, presrećna. Samo me pogledaj i vidjet ćeš ti. Srećna, srećna sam ja. Čoveče, pesma se zove Tako sam srećna, a ti ne deluješ baš srećno. Dobro sam. Nije to ništa. Moram da štedim glas za večeras. Idem do svoje garderobe. Hoćeš li sa mnom? Naravno. To je to. Čoveče, ceo autobus samo za tebe. Delim ga sa starijom sestrom. Uđi, pokazat ću ti. Svih minuta. Ceo autobus samo za tebe i tvoju sestru da se vozikate. Nije samo za vožnju. Mi ovdje i spavamo i jedemo. Ovo je moj drugi dom kada sam na turneji. Sigurno je zabavastično. Znam da zvuči cool živjeti u autobusu, ali... Pa, ovo mi je prva turneja. I super je što je moja starija sestra sa mnom, ali... Nedostaju mi mama, tata i prijatelji. Baš mi nedostaje kuća. Sve ove stvari su iz tvoje kuće? Aha. Mi
Mislim da znam kako da te raspoložim, Jessie. Možda, ako uredimo autobus da više liči na tvoju sobu, osjećat ćeš se kao kod kuće. Valjda možemo da probamo. Hajde, uređivački tim. To smo mi, na posao! Tada! Kako ti se čini? Prelepo je. Podsjeća me na moju sobu kod kuće. Stvarno se sada osjećam bolje. Hvala ti, Freni. Ćao, Jessie. Vreme je za probu haljine. Važi. Shannon, ovo je moja prijateljica Freni. Ćao, Freni. Ćao, Shannon! Da li želiš da ostaneš i vidiš Jessinu haljinu? Apsolutno! Super, hajde. Tako sam srećna, srećna, presrećna. Samo pogledaj, vidjet ćeš ti. Toliko srećna, srećna kao ja. Ne smiješi se i... Čoveče, prestala je da peva. Nadam se da je dobro. Ne vredi. U ovoj pesmi se radi o tome kako sam srećna kad sam sa mamom i tatom. I sada, kad je pevam, mnogo mi nedostaje kuće i plače mi se. Možemo da otkažemo koncert. Tvoja publika će biti tužna ako otkažeš. Znam, ali ovo je prvi put da nastupam bez mami i tate u publici. Previše sam tužna da bih pevala. Posebna dostava. Paket je stigao za tebe, Jessie. Hvala. Pogledat ću kasnije. Ovo želiš odmah da vidiš. Od najvećeg obožavaoca je. Najveći obožavatelj? Ko je to? Od mame je! Moja kolekcija lutaka. Moja mama mi uvek kupuje lutke, kad god putuje. Ovo je iz Japana. Ovo mi je kupila kad je bila u Francuskoj. A ovo je nova, kaubojka. Fantastične su, Jessie! Da li misliš isto što ja mislim? Sada znam kako da razveselim Jessie dok bude pevala na bini. Tako srećna, srećna, presrećna. Samo pogledaj, vidjet ćeš ti. Srećna kao ja. Smeši se i vidjet ćeš ti. Srećna, presrećna. Presrećna sam ja. Tako srećna, presrećna. Hvala vam. Jej! Čoveče, ovo je bio odličan koncert. Hvala ti. Uopšte nisam bila tužna. Zbog lutaka sam se osjećala kao da je cijela moja porodica u publici i gleda me. Hvala ti, Freni. Nema na čemu. I dalje mi svi nedostaju. Ali znam da misle na mene. Čak i ako nisu ovde sa mnom. Znaš, možda ipak bude zabavno na ovoj turneji. Čini mi se da te publika zove na bis i moj deka čeka da se vratim u radnju. Bolje da krenem. Ćao, Freni. Hvala na svemu. Ćao! To je bilo pevastično. Slika na kojoj je Jessie. Još jedan dodatak moje kutiji za cipele.
Jesmo kod Lore, deko. Jesi? To je super. Potrebna mi je još samo jedna stvar. Poneću Brionu da se osjećam kao kod kuće. Baš kao i Jessie. Jessie? Ko je Jessie? Ona je muzička zvezda. Nedostajala joj je kuća na turneji, ali je shvatila da kada imaš stvari od kuće, osjećaš se kao da si tamo. Ako Briona pođe sa mnom, i ja ću se osjećati kao da sam kod kuće. Sigurno hoćeš. Hajde, deko, šta čekamo? Bolje da krenemo. Dogovoreno, Freni. Kuda li će me sutra odvesti moja stopala?